će zatvoriti ovo. Da, jer se više sviđa ovo nego parkić. Da, ne se više sviđa ovo nego parkić. Ali kreći. Pusti ga, kreće, ajde, ostavi loš. Kreći, kreći. Naučio sam, da vidiš, vidiš, super. On ti je naučio od mene, znaš? Od tebe, da, da, super. Od mene, manje gore.